kad me već pitate o tome, najavit ću samo i to da je da otprilike sam u novinama pročitao u nekom terminu za koji želim da potvrdim da je tako, da je to otprilike se razmišlja u tom smislu, da će kraj marta biti održan u Prištini onaj sledeći sastanak koji je prošli put bio u Beogradu ministara spoljnih poslova sa Zapadnog Balkana. Taj sastanak u Prištini će biti bez statusnih obeležja, statusnih simbola. Takođe, ja idem, kao što sam rekao, obići ću i misiju OEPS-a na Kosovu. Ona nije statusnog karaktera, ona postoji i ja ću tu biti na čelu delegacije međunarodne organizacije, Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. I moja poseta neće imati veze sa pitanjima, sa statusnim pitanjima, niti će značiti bilo kakvu promjenu stava Srbije o tome. Ali mislim da je to veoma važno i dogovorili smo se i generalni sekretar OEBS-a, Lamberto Zanier, i moj specijalni predstavnik za Zapadni Balkan, ambasador Studman, da zajednički posetimo Kosovo i Metohiju.